Pozdrav YouTube, ovaj videoklip snimam nakon jednog dana vožnje i samo da vam kažem prve utiske, gde napokon sam počeo ja da vozim na putu, bukvalno imam teret iz Washington State-a, idem u Colorado, prevozim neku robu za Ikeju, to je ona robna kuća nameštaja, ima je i ovde u Americi, sad iz Washingtona stigla ta neka roba, verovatno iz Kine, brodom i onda putuje sve, sve tipa od Washington State-a do Colorado, Denver, Colorado, gde sam nekada radio. Sada, ja vozim neki Freightliner, to je otprilike nešto slično kao ovaj ovde, pokazat ću vam, moj kamion je ono tamo da piše Swift, vidite. E, a pogledajte ovo čudo ovde. Znači, ovaj lik ima bukvalno RV, ima kuću sa sobom. Ovaj mentor s kojim sam ja poprilično je za sad okej, skroz onako je dobar lik. Jedina mana što je zauzeo manje više ceo ovaj prostor u kabini, znači ja samo imam krevet, bukvalno ništa drugo, nemam čak ni kasetu. Evo ovo je moj kamion ovdje, znači taj Freightliner, ja spavam u ovom gornjem delu, znači ono, i sve što imam jeste krevet, laptop, moja garderoba, sve je to na jednom malom onom krevetu. Tako osjećam se kao da živim u podmornici. Mislim, baš imam, ono, skoro ništa. Ali evo da vidite. Znači, prva tura bi bila meni negde oko 37-8 tona. Znači, mislim, ne cela tura, ali toliko je težak ovaj ceo kamion i sa prikolicom i sve. A smeje da bude tipa 40. Znači, prva tura, ovi su nas pretovarili, jedva da se penjem uzbrdo. Mislim, u nekim trenucima morao sam da idem u trećoj brzini, pošto jednostavno kamion nema snagu da vuče toliko težinu. Tako, eto, to su neki prvi utisci. Pokušat ću da snimim još, snimit ću i u kabini. Ok, ljudi, evo kako izgleda, da kažem, ovde gde spavam. U principu ja vozim nekih 10 sati dnevno, od kojih 2 sata su ono pripreme, ajde stajemo na pumpu, provera kamiona itd. itd. Moje vreme normalno logujem sa ovim Qualcommom, to je kao taj računar za ulogovanje vremena i tu bukvalno ono, kucate kad spavate, kucate kad vozite i tako dalje i tako dalje. Inače, vozim ovaj neki Freightliner sa 8 brzina. I malo je tesno, pazite, ovde je taj mentor, a ovde sam ja. Za sad se ok, slažemo. Najgora stvar što on nema svoju kuću i onda sve što poseduje stavio je u ovaj kamion. I ja otprilike čak nemam ni mesta da stavim ovu torbu, nego bukvalno spavam sa torbom. Znači, sve što ja imam sa sobom jeste na ovom krevetu. Da. Inače, sem toga, lik je ovako za sad gotivan. Mislim, sa njim sam svega 2 dana, trebam da provedem mesec i po dana najduže sa njim. Ili, ja se nadam, svega mesec dana. Tako, eto. Pretovarujemo iz Washington State-a neku robu, koja je užasno teška, sve u Denver, Colorado. Pozdrav YouTube! Posle dužeg vremena napokon sam dobio priliku da snimam klip nesmetano. Šta se dešava, ostavili smo onu turu koju sam vam pokazao ovde u Denveru, sad se nalazim u Denver terminalu Swifta i
čekamo da dobijemo turu za Kansas City. Zašto Kansas? Zato što imamo problem sa kočnicama. Naime, kada kočimo, ceo kamion vuče ulevo. I to postaje jedan veliki problem i više kočimo prikolicom da vas ne davimo. I razlog jedini zašto nećemo ovde da popravimo to, iako ovde imamo taj tehnički servis za ovog freightlinera, zato što, naime, ovaj moj mentor je owner operator, mislim kao owner operator, više onako iznajmljuje, otkupljuje kamion od Swifta, ali hoće da to reši, da reguliše u Kansas City, u naime jeftinimo ili ima neku garanciju ili ne znam nija šta. Tako da ćemo malo voziti sa lošim kočnicama, da ne kažem nefunkcionalnim kočnicama, zato što funkcionišu samo vuče previše ovaj ulevo, sve do Kansasa. Tako, to je nekih 600 milja, 6 i nešto milja odavde. Nisam nije sigurno, 650, nisam nije sigurno. Tako da, to bi otprilike bilo to što se tiče, čekamo turu da dobijemo. Naime, Swift pretežno koristi, barem na ovom terminalu, sve ove freightlinere, kao što vidite. Znači, freightliner. Evo, i ima po koji Kenworth. To su ovi kamioni. Znači, imaju u drugim terminalima i ovaj Volvo i Peterbilt. Znači, to su, da kažemo, što Swift koristi. Ne znam, ali koristi još neki, ali otprilike Kenworth, Volvo, Freightliner i Peterbilt. Peterbilt najmanje, oni kao najneudobniji. Ovi su navodno kao najmanja potrošnja i najjeftiniji. Sad, koliko je to istina, nemam pojma. Pravo da vam kažem, ne razumim se mnogo u kamione, pa da nešto pričam. Znači, uglavnom vozim ovako bez problema, volao bi da snimim kako vozim, ali to je malo teže, pošto je mentor pored mene. Evo kakvi su utisci što se tiče posla. Znači, posao je manje više dobar, ima svoje prednosti i svoje nedostatke. Znači, nedostatci su što retko kad ste kući. Znači, po nekoliko nedelja idete na put, ako niste onaj dedicated route, gde radite samo lokalno, ono, par država lokalno, i to je to. Ja, pošto sam ono što za Amerikanci zovu over the road, znači idem preko cijela Amerike, znači krajnje nebitno. Sve ima svoje prednosti, ja mogu da vidim ovaj celu Ameriku, dobijam veću miljažu itd., ali problem je što retko kad sam kući, skoro nikad. Tako, to je ovaj, da kažemo, mana posla. Onako, nije nešto, Bog zna šta, plaćeno, ali nije ni loše, znači, ono, još nisam dobio prvu platu, pa da vam kažem kakva je, i to se tek će početi se računa kada budem zadužio svoj kamion. Za sad sam sa onim freightlinerom koji sam vam pokazao. Evo, mogu da vam pokažem koliki je ovaj terminal Swifta, znači, evo, vidite šta ja vidim. Znači, to su hiljade kamiona, iza ovih kamiona još jedan red, pa iza te toga još jedan red, i tako, nikad nisam bio do kraja, ali ogromno ovde, ja ću lupiti, ali možda ima nekih 3000 kamiona. Znači, nemam pojma, ali ogroman broj. Ili ne baš 3000, ali ogroman broj. Znači, stvarno je ono, evo kako izgleda kad se kamion slupa. Sad pitanje da li je neko preživio, ja se nadam da jeste, ali to vam je kako to izgleda. Evo, sad ćemo do mog kamiona. Mogu da vam kažem, ukočim se sav dok vozim, da kažemo, 10 sati ste u jednom položaju i ljudi, hoću da kažem, dobijaju stomačinu. Posebno, neću da kritikujem mog mentora, ali znači, mnogo čovek jede, malo se kreće. Evo naš kamion, vidite od vožnje ovaj, koliko je prljav. Razlog zašto taj kamion sada je upaljen jeste zbog velike vrućine,
i klima non stop radi, a da bi klima radila mora kamion da radi. E sad, pošto je on owner operator, on plaća gorivo, tako, ono, ne verujem da on mnogo zarađuje para, s obzirom koliko goriva troši. Mislim, nije da ja sad kritikujem nekoga, ali bukvalno ne mislim da radi, da kažemo, najpametnije, moje bare mišljenje.